Milinko Marković je stolar, a neki bi rekli i umetnik. Živi u Arilju, a njegova porodica ovim zanatom bavi se decenijama unazad. Pravim i držalice, evima tamo, vidjet ćeš, držalice, grabulje, vile, kosišta, ovo za kujnu, sve pravim. Znači, sve ovo vaših rukodela? Sve moja. Koga ste naučili ovaj posao? Samo od moga oca. A taj zanat je moj otac od njegovog oca. Znači, to ima 100 godina. Robu prodaje na vašarima širom zemlje baš kao nekada, a pre nego što izloži ovu drvenariju kupcima, vreme provodi u radionici. Kako kaže, ništa mu ne pada teško da napravi. Mene sve se pravi, to je tako odredilo neka, Bog mi je odredio tako neka. A šta vam je teško da napravite i najviše vremena gde potrošite? Pa nema, malo grabulje, onako sve drugo, vile, grabulje i tako, ali sve mi to lepo leži. U skladu sa novim trendovima Milinko se trudi da i njegova ponuda bude takva. Ubacit ću nove daske za predjelo. Ono to se okreće, jedan pogledaj nođu ima, to sad je predjelo, to je sad prvi put. Eto, a kad nemojte imati velike daske, skupo predjelo, kada za Zlatiboru predjelo naš koliko je, 3-4 hiljade. Što se nekada najviše kupovalo, što se sad kupuje? Pa uzme se isto uvek, koji stalno, ostalo je stalno, ako ide držalica mora se kupi za sekiru, za lopatu, treba mu i grabulje, treba mu vile, iako je balika radi, sve ovako ostalo biti. Sve što pravi je od bukovog drveta. Kupuje građu jer je potražnja velika, a morao je da nabavi nove mašine, što je ubrzalo proizvodnju. Jedna oklagija, yes. Koliko treba vremena za nju? A to ispada minut, gotova. Gotova je, 200 dinara. I svi uzimaju, kod nas mi prva je naša taja, prva ruka, znači nema prekupa, znači mi proizvodimo. I napravili smo tu cenu malo da bi ne naroda uzimao. Veruje da će ovim zanatom i zbog kvaliteta i cene proizvoda nastaviti da se bavi i njegov sin i unuci. Sin je vozio za Nemačku i vidio da nije dobro i on je vratio se kod mene. Vidio sam više ja zaradio za godinu dana s mojim zanatom nego što je vozio kamion za Nemačku. 6 unuka i 2 pravnuka i sin će se ženiti i bit će to sve u redu, lepo. Biće na kraju jedna velika fabrika da se napravi, biće posla za sve. Ima dovoljno, da 5 radnika ima da radi. Nadamo se da niko od članova porodice Marković neće odustati od ovog zanata, jer bez obzira na sve što nam donosi moderno doba, ovakve stvari, pravljene od drveta, biće nam uvek potrebne.